Gospodine Aleksiću, nedelje večer gledamo zajedno mali fudbal i evo prilike da analiziramo ono što se juče dogodilo, bilo je predivno. Ja sam u naslovu za portal napisao mašina zvana Radnički za dve utakmice, 15 golova, teško je to dati pa makar i kada se igra sa nekim mnogo slabijim timovima. Čestitke za 7-2 u Despotovcu, vaša analiza ovog meča posle prespavane noći, da tako kažem. Delimično prespavane noći, treba dati toliki broj golova, pogotovo u te dve utakmice. Eto, ja sam i u onom javljanju iz Despotovca rekao da se ta utakmica pretvorila u neku rutinu, mada je bilo sasvim drugačije. Naše vođstvo, pa prilazak protivnika na jedan gol razlike, pa još jednom tako, pa opet prilaz do jednog gola kada je moglo da se slomi nekako drugačije. Međutim, znali smo čitavu utakmicu šta smo hteli, igrali do kraja ovog puta, čak i nismo imali još nešto da kažemo neke izgledne prilike da nismo iskoristili. Tako da svakako lepa pobeda, međutim i pobeda koja posle pogotovo današnjih rezultata koje smo već videli, došli smo na bod do prvog, drugi smo, to je ono što hoćemo. I opet pobeda koja svakako obavezuje da do kraja prvenstva pokažemo da nije sve ovo slučajno, da je kriza prošla, da je to bila kriza kroz koju će svaka ekipa da prođe, evo već neki ulaze u tu krizu i danas po ovim rezultatima. Tako da kažem, prvo šta ćemo sutra kada se budemo videli sa igračima, prvo ću tražiti da spustimo loptu na zemlju, da ohladimo glave, da je prvenstvo tek prešlo polovinu i da treba iskoristiti već ovakvu atmosferu, treba iskoristiti to što smo došli do igre, došli do realizacije, što nam je bio problem u početku, za jedan stvarno lep završetak ove jesenje polusezone. Pogotovo zbog toga što su nam ambicije takve da se držimo vrha, jasno je da ćemo biti blizu tog vrha, ali sada tražimo i novi motiv da možda budemo i na samom vrhu. Da se vratimo nazad i krenemo od sastava tima. Niste imali Spasića, niste imali Ćirića, odlučili se za tri štopera, što je najavljivalo promenu taktike i ja bih rekao posle tog isključenja, vi ste pustili da se protivnik, da tako kažem, uplete u vašu mrežu, a kontranapadima ste ih nokautirali. Upravo tako. Teren je bio takav da nije moglo baš da se igra nešto kvalitetno, neravan, tvrd, nepripremljen baš idealno za ovakav rang takmičenja i za ovakvu igru. Bilo nam je jasno da će tu utakmicu dobiti onaj ko bude jači. Mi smo bili jači, držali smo pod kontrolom sve. To je nešto što je možda i sve funkcionisalo onako kako treba. Pogotovo ta zadnja linija, primili smo dva možda nesmotrena, možda i kao splet nesrećnih okolnosti gola koji su protivnika vraćali u neku normalu i u neku nadu da može da napravi bolji rezultat. Međutim, kažem, odlična igra, pogotovo ta tri štopera, odlična igra onih mladih igrača. Apostolović je prvi put startovao, Davidović je odlično odigrao, Božidar Mančić fino, mada je zamenjen iskusnim Stojkovićem, tu smo imali neke svoje razloge zašto smo to uradili. Uglavnom, funkcionisalo je sve kako treba. Kažem, vidi se da smo došli do igre, došli do golova, ne sme to da nas uspava i ja se nadam i da neće. Da prokomentarišemo penal za koji neki kažu da je možda presudio utakmicu, međutim, oni koji su gledali meč kažu da nije bilo razloga da domaći negoduju. Nikako, jedini razlog je možda što oni nisu naučili da se na njihovom terenu protiv njih svirne neki penal. Ja sam i kao trener Radničkog i kasnije kao trener Balkanskog bio u prilici da vidim kako se tamo odnose prema gostima, kada je suđenje malo u njihovu korist. Ovog puta smo imali odlično suđenje koje je bilo, ono što mi kažemo u žargonu, 50-50, tako da apsolutno nemaju čemu, zbog čega da negoduju. Sve to bilo po propisima, sve to bilo po pravilima igre. Što se to tako desilo i što oni nisu naučili na to, to je već njihov problem. Kasnije su počeli da zameraju i neke
neke, na nekim banalnostima, da insistiraju zašto 7, zašto nismo stali na 5. Radnički nije ekipa koja će stati i koja će gledati da na taj način nekoga zaštiti. Jednostavno, Radnički je pokazao i nekako nije slučajnost što se sve to, sad taj, sve te velike pobjede od nad Hajduk Veljkom i nad Slogom iz Despotovca baš desile protiv tih ekipa, jer mislim da su veliki dužnici Radničkom. Sloga Despotovac je prošle godine pobedila ovdje u Pirotu, na taj način obezbedila opstanak. Sada smo pokazali ko je Radnički, kakav je Radnički. Radnički je ekipa koja će morati svaku ovoj ligi da poštuje bez obzira na koje mjesto na tabeli bile. Željko se vratio. Jeste, bilo je pitanje kada će Željko Dimitrov da proradi. Radio je na najbolji način sa jednim golom u prošloj utakmici, sa 4 gola u ovoj. Već imamo grupu od dobrih strelaca. Mislim da je baš danas gledao Željko Dimitrov 6, Denis Risto 6 golova. To već zvuči ozbiljno, imati nekoliko strelaca sa tolikim brojem golova je dobro i sigurno svi protivnici već drugačije razmišljaju o Radničkom. Jako je bilo različitih komentara, Bojan Stamenković postaje jedan od stubova ekipe. Na kraju prošle sezone je imao neke vjerovatno laganije utakmice i laganije rad u svom bivšem klubu. Ovdje je došao nespreman, polako i on dolazi do svoje igre. Ono na što smo mi računali već počinje da se ostvaruje.